Znači, cene nisu povećavane? Ni gore, ni dole? Ne. Pa praznik? Ne. Dobro. Šta cena sve? A nešto manje ima sad naravno? Pa ima, ima manje, ima. I hladno je i... I kad dođete ujutro? Oko 8:30-9. I dokle? Do 3:30-4. Jel vas bole noge? Kako se štitite tu? Pa štitimo se ko što se štitimo. E, nije lako. Nije. Dobro, srećno. Ajde, ne možete se zaboraviti u roku. Thank you.